Dobrodošli u Azbuku veštačke inteligencije. Moje ime je Marko Janketić. Ovaj mini serijal ima cilj da preduzetnicima i svima koji imaju preduzetničke ambicije u okviru svog delovanja približi koncepti i savremene pravce razvoja veštačke inteligencije. Šta je uopšte veštačka inteligencija? Da bismo odgovorili na ovo pitanje, vratimo se samo 100 godina unazad, kada je električnom energijom osvetljen svet. Niko ni danas nije siguran u odgovor na pitanje šta je to tačno električna energija. Ali su ljudi u međuvremenu shvatili kako da električnu energiju koriste i kako da olakšaju neke svoje poslove. Tako i veštačka inteligencija ima mnogo stručnih odgovora na ovo pitanje. Za preduzetnike je bitno da znaju da je reč o pojavi koja će tržište transformisati isto kao i upotreba električne energije pre nešto više od 100 godina. Osnovna razlika je u tome što je električna energija u posljednjih 100 godina automatizovala mnoge radne procese, a veštačka inteligencija treba da pomogne čoveku u izvršavanju mnogih intelektualnih procesa, analiza, radnji, donošenja odluka i na kraju delovanja. Tako da bi odgovor koji preduzetniku najbolje ilustruje veštačku inteligenciju bio da je to zapravo struja 21. veka. Tačnije, snaga koja će uticati na unapređenje umnih radnji u poslovanju. Velika je razlika između automatizacije u proizvodnji i primene veštačke inteligencije u proizvodnji. Automatizacija je proces kojim mašinama zadajete jedan zadatak i one ga ponavljaju automatski. Na primer, punjenje flaša tačno definisanom količinom tečnosti. Automatizacija je u preduzetništvu i proizvodnji prisutna decenija. Ono što bi bila uloga veštačke inteligencije u ovoj proizvodnji je, na primjer, kontrola rada mašine. Da li je negde prepunila, a negde sipala manje tečnosti i kako te artikle odložiti na dopunu ili kao škart. Ili, na primjer, na koliko sipanih artikala se greška desila i zašto. Da li je problem u materijalu za sipanje ili u tečnosti i onda nakon analize tih podataka i dijagnostikovanja problema doneti poslovnu preduzetničku odluku za unapređenje. U ovom trenutku veštačka inteligencija nije mnogo odmakla u razvoju i danas je odličan trenutak da se u njen razvoj uključite, ukoliko već juče niste to uradili. Trenutno, veštačka inteligencija ne menja čoveka niti radna mesta, već pomaže u rešavanju određenih umnih zadataka. Naš savjet preduzetnicima, a u narednim epizodama ćemo mnogo više govoriti o načinima kako da se uključe u razvoj veštačke inteligencije, jeste da sanjaju velike snove, ali da ipak krenu od najsitnijih koraka. U ovom trenutku najzad malo rešenje u domenu razvoja pametne mašinske proizvodnje može doneti sasvim dobar profit. U narednim epizodama govorit ćemo o osnovnim koracima na tom putu.